Hvala sam da se dokaže da je Ratko Berberina otac mog deteta. Dosta mi je već te stalne priče i laži, 4 godine već to nosim u sebi. Jako teško. Žena koja nas je pozvala, bolno se prisjećala najbolnijih trenutaka. Kad sam bila u trudnoći, znači nije bio tu kad su prvi pokreti bebe, pa ne znam. Kad su prve reči, kad je izgovarao, znači nije bio tu. Ja sam se zatvarala, maltene sama sam bila u stanu u 4 zida. To je teško, nije bio pored mene kad mi je bio najpotrebniji. I što on to ne shvata, znači trudila sam se i da opet opstanemo i da opet zbog tog deteta se borimo oba dvoje zajedno. Ali on neće. Odlučio da živi sa roditeljima, kad je tako što ja mogu. Ja protiv toga ne mogu. Oni mene nikada nisu prihvatili kao snaju i to dete nisu prihvatili kako treba. Nije, kod babe nije nikad trčao kao kod ove moje mame što trči. Znači uvijek je nešto odgurkivo i nikad je nije prihvatio. Nikad. Njen suprug je ostao da živi sa svojim roditeljima i zvanično nikada nije priznao dete. Nazvao me pre porođaja, pre samog porođaja i rekao da mu dam ime i prezime koje ja želim. To je to. To se ne zaboravlja, to ostaje ceo život. Ništa ne može se zaboraviti. Sve ostaje to. Počinje emisija DNK. Dobar dan. Ćao. Ćao. Šta radiš tu? Ćao. Nećeš da mi se javiš, dobar dan. Ja sam Nataša. Sofija. Vi ste nas zvali. Šta ti radiš u pesku? U pesku se igraš? Ja. Igraš? A što si stavljao pesak u usta? Nego si samo se pipao rukama? Dođi, dođi da ti teta ovde nešto vidi. Dođi ovde. Hoćeš da zineš? Da vidim taj pesak, šta si radio. Jao, što si se zamuljao, ajde. Zini. No to je jedna bombonica. Nakon uspešnog uzimanja brisa detetu, voditeljka je sa majkom ostala sama da na miru popriča o svemu. Dete mi kopile prozivaju još dok sam trudna ostala. Znači, to traje već neke 4 godine. Ko to proziva? Želim, znači, najviše majka njegova. Od vašeg supruga? Da. Najviše majka. Jer vi živite sa njim? Živela sam. Razveli ste se? Razveli smo joj 3 meseca ima da sam se vratila. Što ste se razveli? Pa eto, sve kako mama kaže, znači nema nikakvog dogovora, kao da ne postojimo ni ja ni dete. Dođu s posla pravo kod mame. Mislim, to meni nije smetalo. Ali u svake naše priče, razgovore, svađe, već to se ona mešala. I stalno kaže prvo crno na belo, DNK, znaš i to. On je tvrdio da ste vi neverni. On nije tvrdio, nego je on pod njihovom komandom. Je li vam teško sad? Pa jako mi je teško, da. Mi smo tu da vam pomognemo. I vi ste nas zbog toga izvarali. Baš sad me je uhvatilo, inače, baš se držala čvrsto. Polako, bit će sve u redu. 8 meseci sam živjela tamo. Bili su nesnosni njegovi roditelji. Nisu me od prvog dana prihvatili jednostavno. I onda su oni njemu napunili glavu kako sam ja jalava, kako ne mogu da radim, ovo ono. On to meni nije pričao, ali sam ja to sama kroz redove pročitala i pitala sam ga i priznaje. E, posle toga ja sam našla stan uloženo tamo gde on živi, kuću namešteno. I rekla sam ja više ovako ne mogu. Ja sam bila jako nervozna, trudna sam bila, nisam znala da sam trudna, jer sam redovno ciklus imala. Onda posle njegova mama kaže kako je to, kako sam ja krila trudnoću. Ja nisam to nikad krila, pravo da vam kažem. Ja sam jedva čekala i on je jedva čekao da dobijemo dete. Nismo bili ni mesec dana. Došla je njegova sestra, zet i sin njihov su došli po njega. Jednostavno je otišao, ja sam zvala mog tatu, pošto nikog tamo svog nisam imala. Tata je došao, znači u taj stan, po mene. A i zbog toga što me napadaju. Znači, došli su na stan da me napadaju. Kako vas napadaju? Jednostavno sam se bojala sama. A kako vas napadaju?
Pa sestra njegova je došla i kaže, ja sam došla po bratove stvari i krenula na mene da bi se ona nešto, kao da bi se tukla ili ne znam nija šta. I moj A kad, u kom trenutku on odlazi iz tog stana? Oni su njega već odveli, kao zombija. Otišao je, znači, ni okrena se nije. Nije rekao, ja idem, neću više da živim ne. S tobom, ne volim te, doviđenja, prijatno. Ne. Vrati mi moje krpice. Ne. I ja sam pitala ga lepo pred sestrom, i to zetom kad su došli i s njenim sinom. Kad su došli, kupili su te stvari po stanu njegove, garderobu. I ja pitam lepo, pa zašto mama i sestra uvek govore o tvoje mi je? Kaže ti nešto. Šta je sad ovo? Zašto ideš? Ja ništa ne znam. Ja odgovor nikakav nisam dobila, oni su svi ćutali, a tata mi je rekao da ćutim i da ne budem bezobrazna. Eto. Jeste vi njega voleli? Volela ga jesam pre, ali kad sam rodila dete, onda ne. Ne, onda je ta ljubav prešla na dete i onda sam samo gledala da opstanem radi tog deteta. Ali jednostavno ne mogu sa njegovima. Ne može ni on, kako on to sve trpi, kakva je to majka kad tako dete upropaštava. Eto, šta drugo da kažem. I sad vi trudnoću bez njega s njim, jer on zove, pita šta, kako je? Ma ne. Kad ste se porodili, što je, kako? U početku je bio, video je, nalaze da sam znao i da sam trudna, radovo se, milovao me po stomaku. Posle toga nema ga, ne znam koliko, 3, 4, 5 meseci, ja sam bila u Kiriji i nije ni dolazio jako retko, ne znam, možda jednom. Ja sam to sama provela, znači cijelu trudnoću sam pod stresom bila, ali zahvaljujući moje mami, ujaku, familiji, znači ja sam uspela da to prebrodim i da rodim to dete. Preko svega sam prešla i javila sam prvo njemu. I došao je u bolnicu, na prozor ga je samo video, pošto nisu dozvoljavali ulazak. I to je sve bilo. Posle 3-4 meseca je posle bio, video ga i posle nas. I kako se pomirite s njim i odete ponovo da živite molio s njim? Molio me, došao je, molio me na kolenima da se vratim, da će sve biti okej, okay, da su se promenuli roditelji, da su se svi promenuli, samo da budemo zajedno. I ja dugo nisam htjela da pristanem. I na kraju razmislim, pa ajde, možda će biti i bolje. Ajde, što ćemo se odvojiti, imat ćemo posebnu kuhinju, sobu. Možda će sve biti drugačije. Ali uvijek mi pomislim u glavi, Bog dlaku menja, ali čud nikako, znači tu nema. Ja sam se vratila, ali to je sve gore i gore bilo. U sve se mama mešala. U sve, u svaki naš razgovor, raspravu. Ali prvo, dete da mi vređa. Dete je njegovo 100%. I to hoću da dokažem, da se zna, jer mi je dosta ove nedoumice već 4 godine. Sad me baš interesuje kakvi su ti ljudi i šta će mi tamo kazati i kako će me dočekati. Vjerovatno da će pasti koja laž. Ja sam ovde sve istinu govorila. Malo sam pogubljena, ne bukvalno, nego zato što ne, zbog nervoze, ne znam. Baš sam nervozna bila kad ste došli. Dok niste došli, bilo mi je okej, okay, ali kad ste došli... Dobro, sva pa nemoj, sad je sve u redu. Pa tako? Jeste. Jesam vam sve pitala? Jesam. Jeste. Da, idem sad tamo i za par dana ćemo doći da donesemo te rezultate. A kako, da li bi i on došao? Vjerovatno bi. Došao bi? Da. Ovdje da ga pitam? Pa ako je vama lakše tako, pa pitajte ga slobodno. Jeste, pa da. Pitaću. Ima on auto i došao bi on sigurno. Samo ja ne bi da to bude ovdje. Dobro. Zbog malog. Dobro. Jer kad bi video malog, mali bi patio. Meni to ne vredi ništa. Da, da. Šta sam uradila? Ekipa DNK uputila se prema drugoj strani koja je pristala na snimanje i utvrđivanje očinstva. Dobar dan. Ja kod vas. A vi stali tu da me sačekate. Kapiju širom otvorili? Da. Dobar dan. Dobar. Ja sam Nataša. Jes, Milja. Da, vi ste njegova majka. Jes. Dobar dan. Dan. E, drago mi je. Ajde, uđemo. Ajde. Ajde. Da. A vi imate tremu? Malo, da, ja ali nije strašno. Ja sam kupila 2 bromazepana. 2? I kako vas odradilo? Je li vam sad onako fino? Teško je i žalosno. Ne od bromazepama? Ba, lakše mi je, da. Malo me... Ali praktikujete imam, to ili... Moram. Jer zbog pritiska? Šećer, pritisak i anginu pectoris. Ja, sve vas našlo. I još i sad ovo.
ovo što smo mi došli? Ne, radi vas, izvinite, vam svaka čast. Ali ovoga života sad. Ali što smo mi došli, da ja prvo vas pitam? Pa došli ste da vidimo da li je to ono naš ili nije. Pa šta vi mislite? Ne znam, neću da dušu grešim. Ja bi volila, bila bi najsretnija da bude naš. A vi, to bi ali bila moja najveća želja. Pa li sumnjate da je njegovo dete? Ne znam, bila mi je sumljiva zato što nikad nije dozvolila da ostanem s njim sama, ni da mu ja nešto dam da jede, niti i kod njega kad ostane na par minuta i slučajno da se dogodi da on zaplače, ona je odmah tu. Pa ja mislim da otac ne može djetetu s čista mira nešto napraviti. Pametan je, nije bedas, nije pijanac. Dobro, puši i ona. Ali, kako se ponašala, nemam pojma. Pa kako se ponašala? Čudno. Kakav je bio njihov brak, to kad su se upoznali i to kad su, da kažem, pa se smuvali? Pa nisu se oni dugo ovoga viđali, jedno, dva, tri puta samo je ona došla. Najprije ošla, udala se u Bečej, tamo je bila 6 mjeseci. Nije išlo i onda se vratila i predamislila sad da dođe za nju. I kad je došla za... Mislim, ja bih puno imala toga pričati. Pa, ali... dajte, recite. Nismo mi ovoliki put po ovoj vrućini prevalili. Znam, ali... Znate li koliko je bilo toplo danas? Znam. Znam, 38 stepeni. Pa pričali smo mi kako, vi prolazite. Pa, ko bosi po trnju. Ja ni ne znam kako vi možete izdržati to. I sad dođemo i vi ništa. Grozno je to, ne daj Bože nikome. Pa šta, kakva je to snaja? Ne znam, ni ja. Nezahvalna, evo da ti pravo kažem, nezahvalna. Da. Na svu moju dobrotu, na sve moje, ona se ponašala grozno i prema meni i prema Draganu. Vaše mušu? Da. A prema njemu da i ne pričam. Kakva je bila prema tebi kad ste se upoznali i to sve? Po što znam, bila je dobra. Dobra? Na početku. Poslije je bilo svega i svašta. Šta je bilo? Pa, nije htjela da radi. Radila je u čokoladari ovdje, radila je, ja ni ne znam koliko da je radila. 20 dana. Ma ne to gdje ona radila, nije to sad važno. Nego kad ste se vi smuli, jesu ona tebi ovako svidjela kako izgleda i to? Kako je riba? Pa bilo je dobro na početku. I jeste se zaljubili? Pa jesmo. I šta se onda dešava? Vi dođete, živite ovdje, u ovu kuću? Da, u ovu kuću. I onda smo se posvađali. Oko čega? Šta ja znam, sve ja. Da, smeta i mama i tata. To, ja ne znam zašto tako to. Zbog čega? Zbog čega snaje ne vole ove svekrve? Ja moju svekrvu obožavam. Ona je car neviđeni. Ja ona nit dođe ja bez zašto. Pitanja, nit pita šta sam ko... Ne smije, samo ovako, jel mogu da peglam? Pita, jel može? Da. Sve pita, ništa se ne trpa, ništa. I to je, to je dobro. Neverovatna to je žena. Dobro. Majke, to samo dobro. Pita šta smije da pomogne. Ona mene pita da li smije da mi prostre veš. Mm. Ja kažem, Natski, smete. Ona kaže, dobro, i prostre. Ako ja kažem, ne dirajte, ona neće. Pa normalno. Pa dobro, ako imate, na primjer, ako imate zajednički jezik, da, u porodici, da, to ja je super. Da, ja nju isto pitam ako treba nešto. A ne ovako. Da se skuvam, ja idem, ovako, radim, ja DNK, onako, da. Sve. Svašta. A ona, na primjer, sad, vaša znaja, ona nama kaže, vi se mešali sve, trpate se. Ne. Bez pitanja. Ne. Niste se mešali. Ne. Ne. Meni kad je bilo teško, ja sam zašutila i ja sam mučala. Ona je otišla, mučala sam, nisam joj odgovarala, nikad ne. I samo jednom prilikom... A što su se oni prvi put posvađali, njih dvoje? Posvađali su se ovako. Ona je njega nagovorila da idu na stan. Možda je htjela budu sami, idu goli po kući, maskiraju se nešto, crtaju, otkud znam ko šta voli. Dobro, da, svako ima svoje. Pa li bilo to? Svako ima svoje, da. Pa jeste išli goli u tom stanu? Nismo išli goli. Ma to je ruševina bila, gdje su oni otišli.
Niko nju nije vređa za to. Pa ona kaže, vi rekli kopile, on kaže, ne. On samo sluša mamu, mama mu napunila glavu. Strašno kad se rovo. Evo, pa neka reče. Mama samo puni glavu, ne znam zašto. Ja nisam... A sestra, ima i sestra, kaže. Ima sestra, ali sestra s njom ne komunicira. I... Kaže da je sestra isto vikala na nju. Da, kad joj je rekla da je kordunaška kurva. Kordunaška kurva, šta to znači? I da se vrati otkud je došla. I to ona ima i dan danas. A šta znači kordunaška kurva? Zato što smo, zato što smo mi iz Korduna. Aha, to nisu neke specijalne kurve. Kordun, Banija, Lika. A ne, ja sam mislila kao, naprimjer, moldavska kurva, pa sam tačno zna koji tip, amsterdamska. Mi smo sa Korduna i onda je ona to... Aha. Pa dobro, a možda... A što je to rekla? Pa možda je u afektu rekla da, šta ja znam. Možda je bila ljuta i šta ja znam. Voditeljka je pažljivo slušala razloge zbog kojih je došlo do razilaženja, čak je i Ratkov otac odlučio da kaže koju reč. A šta vi mislite, je li to vaš unuk ili nije? Ne znam. Ja nisam držao sve reč. Pa dobro, znam, to se ovako narodski kaže, ali osjećaj unutrašnji kakav vam? Ne znam. Šta biste voleli? Uglavnom smo se isplakali. I dan dan. Pa mislite da može to da se popravi? Ne može. Ne može. Ona je, kako bi rekao, letla mene tući. Šutnula me tu u prsi. Šutnula vas? Da, pa tu me udarila šakom. Zbog čega? Ne znam ja. Pa ste nešto rekli? Otišla je na oštar kop. Leža sam na, tamo na nekom kauču, ono k meni. Zivranje, nije to sad. Nije trebao to da spominješ. Ma dajte ljudi, pa će mi neko ispričati šta se tu dešavalo. Ne, baš. Nemojte mahati samo rukom da čujemo šta je bilo. Ona ujutro ide na atar, ostavi nam maloga. Tamo... A nije dala da se zbližimo s malim. Ne. Čim znaš dođe onda kući, kako ti je, to ti ko tuđe? U sobu i sobu ga stavio. On ne zna od mene, na primjer, ni od njega ništa. Dok a što vam ne da to? Ne znam ja. Ne znam. Evo, njemu je poruku poslao da ona želi da sad nas troje patimo. Kao da su oni krivi što... Da. A niko joj riječ nije rekao. Evo, da ću ti ja... Ja sam ispustaju. Dobro. Kad je ona tovarila stvari. Čuo sam i ona je pomagao. Ona je toliko agresivna kad se naljuti. I da je, mene samo neka me gurne, pašću, polomću se, toliki šećer imam. Kud sam ja pristala? Da, ne daj Bože da se povredite. Onda bolje da čutim. Da. I da. Tako i otišao. Dobro. Sad vas dvoje polako lepo u kuću. A ja ću malo da ostanem može? S njim. Nema problema. Znate, vi pratite ove naše emisije, znate kako mi to? Da. Pa da. Javit ću vam se problema. Ja kad krenemo. E. Ajde. Ide probar slanina. Da. Nemojte ništa vi da se sekirate. Sedi ti tu. Ajde. Kaže, neki poklon ću da dobijem. Pa, ali što molim poklone. Dobite. Da, ja obožavam da dobijem poklon. Pa dobro. Male neke poklončiće, ne mora to da bude ništa skupo. Ja se obradujem kao dete. Jesi ti tvojoj ženi poklonio poklon? Sad mi reci. Pa i nisam baš. Što? Pa šta ja znam, ja sam... Ne znam kako da ti objasnim. Radim samo tako i... Kako da ti kažem? Radio sam kod od 5 do 5. Dođem kući, umoram da izvineš ko pas. I šta da radim? Ništa, seks, ona mora da nađe drugog. Pa dobro, to je bilo, ali... Pa kako tako umoram? Pa... Može se i tad. Da, pa dobro, može, nego možda rekao da nije to razlog. Znaš, muškarac bude umoran, ne kupuje poklone, ovo ono, ženi odmah pukne film i mora da nađe ljubavnika. Lepo mi ispričaj. Što ste, su se mešali mama i tata? Pa jesu malo. Trpali se. A šta si, stari ljudi su. Šta možeš? Živiš u njihove kući. Šta možeš? Što, a tamo kad si otišao na kiriju, što nisi bio u njihovoj kad si otišao na kiriju? Zato što sam bio, izvineš, lud. Što? Što si otišao? Ma, ne što sam otišao, nego... Išli smo tamo, bili smo tih par... Koliko? Nismo bili ni mjesec dana tamo. Da. Onda sam se ja razbolio, otišao. Odande, ona se pokupila, zvala svog tatu.
Otišla Rafna. Rekla da ti nisi se vratio. Pa nisam mi se vratio, da. A što si nisi vratio? Pa šta ja znam? Ne znam ni ja. Sad ne znaš niti što da mi odgovoriš. Ma ne, nego ne znam šta da mislim. Ja ne znam ko mi tu šta, znaš, ne znam kome da verujem. Uh-huh. Ja najviše volim da budem neutralna. Uh-huh. Ali sad ja ne mogu da budem neutralna kad ja ne znam tu šta je istina. Ja mislim da su se ipak oni malo trpali. Jel da? Ja dobro, ali samo da ide u javnost. A što? Ali ti nisi voleo da budeš sa svojom ženom i detetom i da kažeš sve, ma vol, znaš ti koliko ja volim, na primjer, moje roditelje? Sve, ali dobro, ne, sve okay. Ne, svako voli svoje roditelje. Da. Ali vidiš ovo, one su matori, oni su bolesni. A njezini su, ja mislim da su još dobro stojeći. Uh-huh. Znaš. I ona više voli njezine nego moje. Pa to je valjda normalno. Pa dobro, normalno jest. Ali, na primjer, da se zbliži, zašto se nije zbrižila s njima? Pa nisu ona udala za njih pre nego za tebe. Pa dobro, znam. Mogla imat sve, onda, da im se uvukla u kožu. A, misliš, kao, da se malo ušlita, znam, jel neki to rade, pa sve dobiju. Da, to ti kažem. Misliš da je mogla to u životu recept? Pa, sad, da li je, nije, ne znam. A šta misliš da ju ja kažem? Jer ja znam te primere, ti si u pravu, to ništa nisi izmislio. Ja njoj da kažem, nek da progutak Nedlu, nek se spriži s njima i da imate sve. Neko krene da cepa ove bromazepane. Ne znam sad kako će ova da reaguje. Nek dele te bromazepane. Nek piju svi, nek svi budu. Hare, hare. Ali neće ona tada. Poslala je na meni poruku da neće da se vraća već doma. Pa što onda mi radimo ove analize? Ona kaže da je mama govorila stalno da je mali kopila. A znaš zašto? Čekaj da ti uzmem prije. A znaš zašto? Zato što ona... Čekaj da stavim ima ovdje sa tvojim imenom. Zato što ona nije upisala malog na... Uopšte ne piše ime oca ni ništa u rodnom listu. Dobro. Dok može, e, mrak je pao, da. Ništa. Mi sad moramo da idemo. Znaš kad smo mi krenuli? Zorom, no, i sad je već mrak. U 7 sati sigurno. Da. I sad vidi ti koliko mi radimo. Ali sljedeći put... Da. Sljedeći put kad dođemo, da, ti ćeš da dođeš tamo kod nje... I da čitamo rezultate. Gdje kod nje? Tamo u njeno sve. U Rodičevića. Da. Ma, imaš ne, kola. Ću. Ne, nego ja sad opet treba da pređem 600 km. Dođi, šta ti teško? Ja neću kod njih. U njihovu kuću ne. Pa u dvorište, šta? Mi u dvorište njezina. A gdje hoćeš? Aj, majke. Zato što je njezina sestra isto mene izvređala. Isto. Pa možemo jedino kod ujaka, ali ne znam, ujak ješ... Jel, tamo nema ni kafića, majko. Nemoj me mučiti, sedi u kola, dođi, šta ti to teško? Dobro, aj. Jesi mi obećao? Dobro. O, tu pogledaj, kaži obećao sam. Obećao sam. E, pazi sad šta si rekao. Sad, arrivederci, čao. Obećao sam. Čekaj, stani. Da stane. Hoćeš probati, stani. Ne znam sad, mi smo ručali, čekaj ovo da ti samo ponovim, jer ne znam da li sam se nešto zbunila. Da li sam, tu sam nešto prepakivala, samo da budem sigurna. Da ne ispadne posle, ne daj Bože, neki belaj. E, daj stara majku da se javim i oca i idemo, moramo, jer da ti ne pričam sad vozačkom. E, čekaj, skini ovo. Dobro, pa sad mi kao glumimo, dobro, otišli smo, pa ćemo, da ćeš nam opremu. E, hoćete pop soka, nešto? Ne možemo, jako žurim. Zašto? Nemoj me maltretirati, čovjek. Aj, dobro, daj. Sad da vidim taj poklon, ću dobiti ili neću, i šta li je to, sigurno nešto da se pojede. Što je meni krajnje neophodno, jer toliko se sušim, sve sam tanja i tanja. Gledao sam najdeblja voditeljka na televiziji. Molim, da sačekamo minut. Samo minut. Ja, ali imaš neki autan, ajde, nema. Nemam. Da sačekamo. Kupio sam klincu i ona je odnjela. Odnjela? Ba da. A šta mu još kupiš? A, kome? Pa to malo. Kupio sam mu i loptu, ostala je tu. Kupila mu mama traktorčić onaj i to je ostalo tu. I... Volite mali? Kako mi ne bi volio? Ja volim decu. Sad vas imamo uvatio svejedno. Sad moramo malo da meznemo. Ajde, aj, probajte. Lakše da dođete. Ajde, ali mi stvarno žurimo. Ali evo, ja ću probati. Zato što je vam... Ko je pravio kobasice? Sok. Zet. Kako hoćete? Zet. Pa donesi nećemo, sva tri. Nećemo sad sve. Sva tri donesi. Šta ne ješite?
Ej, što je dobro, zet napravio kobasice. A zet je inače mesar. On... Molim vas, probajte, ugasite kamere, nema potrebe. Proces će biti nastavljen u Centru za genetiku, kao i uvek. U kratkom roku, istina će biti napisana na papir. No tome prethodi čitav niz najsavremenijih metoda koje se koriste u laboratoriji. Emisija DNK se nastavlja. Evo zvoni. Molim. Ej, čao, Nataša je. Evo, mi smo ispred kuće tvoje bivše supruge. Gde si ti sada? Ja sam preko puta. A, preko puta... Ne... Prvi crnog punta. A, vidim. Sivi a, punto. Crni, ne sivi. Crni, ne znam, crnog ne vidim. A možda to tako pada svetlo. Ajde ti izađi, jel ima plavo sanduče ispred te kuće? Da. Ima. Samo da mi rediteljka izađe iz kadra. O, je ozbiljno. Da, znači ima plavo sanduče. Ima plavo sanduče, da. Ajde izađi. Evo, sad ću izađi. Ajde, čekam te. Eto, vidite, to što ja lagano šetam, pa onda svi poprime moju emociju i lagano šetaju kroz kadar, nemojte ništa da se brinete. Evo ga čovek koga tražimo. Znači sad se svi povucite vamo, ja idem ispred kamera. Dobar dan! Da preskočim u haljini iz Kameruna. Jel to ujak? Da. Ala ste pokosili. Svaka vam čast. Dobar dan. Dobar dan, jel on kosio čovjek? Aha. Stvarno ste pokosili lepo. Dobar dan, dobar dan. Vaše veličanstvo, molim vas. Jaoj, pa nemojte tako velike komplimente. Kažem, super ste pokosili. A... Čekajte da se upoznaš, ajde da me upoznaš s ujakom. Fin neki gospodin čovek. Pa jes. Da, jel nas puno čekaš? A? Jel nas puno čekaš? Ne, jedno 20 minuta. E, pa super. Dobar dan. Dobar dan. Evo, ovo je moj ujak. Kako ujak. Ste, gospođo? Dobro, kako ste vi? A, ovako, staračke, poštovanje želim. Da, kako starački? Staračke. Pa dobro, vidim, dobro se držite, imate snage ako ste ovo sami kosili. E, jesam, jasam. Pa. Da, da. Jeste mi dobro? Mi dobro, a vi? Kakva je ovo situacija sa ovim, o, tu preko puta? Ništa ja ne znam. Mi nemamo mi ništa, ništa. Pa jesu nešto ovako malo načuli možda? Da, a ništa mi ne znamo o tom. A vi ih spojili i upoznali? Ja! Pa ko ih je upoznao? Pa sa, ko to zna? Ko zna? Da se nisu volili, ne bi se upoznali. Da. To su mi... Da mi ga nagovorili, nije to tako. Vi ste ih samo ovako što kažu predstavili jedno drugom. A, to je nećak moj, on je dolazili amo k nama i on se vidi, ljubav je ljubav. Da. Ne, izvinite. Pa dobro. A, da. Znači njegova majka je vaša sestra? Jeste. Pa mislite da ona njemu malo komanduje ili ne? Ne znam to. Od tetke je sestra. A, od tetke, ne rođena. Da, da, da. Ne. A, da, pa ja dobro. Ja nemam. Moji su poklani. Ajoj. Za vreme drugog svjetskog... Za vreme drugog svjetskog rata. Kad su bili ovi Nemci. Za vreme drugog svjetskog rata. Da. 43. Joj, dobro, nećemo taj rat. Nećemo, samo lepe teme. Da, idemo da vidimo sad čije ajte, je dete. Šta, misli, šta mislite, čije je dete? Ništa ne znam. Ja mislim tajno, kad uvek nosi kapu što tata kupio, ne skida. Nešto tu ima. Aj, sad ćemo videti. Aj, prijatno. Jesi ti dovorila s njom da ona bude sama kući? Da. A? Da. Dobro. Ajde. Nemoj sad, molim te, ta pitanja, jesi ti prijatno uzdravljam. Ajde, želim vam sve najbolje, lepo zdravlje, puno sreće. Hoćemo kolima? Nećemo. A, nećemo. Ne znam. Ajde ti uzmi. A, to ti za malog. Lepo zdravlje, puno sreće. Lepo. Ajde, fino si se setio. Prijatno, doviđenja. Ozbiljno. Da, ovaj... Znaš kako, ja se, to sad kao, znaš, jesi ti dogovorila, jesi ti ovo videla, jesi ono, ja se onda malo uplašim jer kad me tako pitaju jesi ti sa ovima, ja odmah mislim sad će neki kuršlus da izbije, napašće me. Znaš šta nam se dešava svašta? Gledam često ove, te tvoje emisije. Da, moraš da ne propuštaš, a ne često. Pa kako? Kako nekad kad radim noćno onda ne mogu da... E, pa dobro, onda reprizu možeš.
A kad je repriza? Pa dobro, to sad sve zavisi koji je termin kad... Ovaj, možda budeš umoran pa spavaš. E, tamo smo, jel da? Da, e, a kaži mi, ovaj, kako se osjećaš? Po dobro, što? Pa imaš malo tremu? Nemam, što? Nikakvu? Ne. Pa što misliš, šta je u koverti? Pa vidit ćemo, šta je? Nemaš tremu? Nemam, što? Dobro, ajde. Ajde, hoći ti prvi. Što ja, da idem? Pa nemoj ja. A? Pa bolje ti, ipak si ti tu, da kažem, ja domaći. Da. Ja domaći? Da. Pa više nego ja. Ajde. Oni će... Je li ona kući? Ja mislim da jeste. A? Da. Jeste li? Ja mislim da jeste. Dobar dan. Ima li koga? Dobar dan. Pa hoćemo napolje? Nećemo. Ajde, nekako ćemo se skupiti. Pa ne znam, zbog svetla. A i sin spava pa. Spava? A nema niko da pazi. Da, ne, dogovorili smo se da on ne bude tu, eto. Vi ste tako hteli. Da. Neka bude tu. Neka bude. Pa hoćete svi pozdraviti? Nemo šta mi da se potrebno, mi smo završili. Izvolite. Ajde, ajde pa ti, no niči ja prva. To tvoja bivša žena, nije moja. Pa moramo se izuvamo. Bila se izuvam, poštovanje. Pa ja ne mogu zbog, ne mogu. Ko je to? Hoćeš da dođeš ovde da sedneš s nama? Jel hoćeš ili se stidiš? Hoćeš da sediš ovde kod mene u foteljici? Neće on odmah posjeći kad se malo razbudi, ali neće biti kenkav, nadam se. Evo ga. Kako se osjećaš? Nije ga video dugo, pa stidi se. Ali to baka. Bako, hoćete da uzmete sad malo dete? Hoću, zato sam i došla. Dobar dan, uđite slobodno. Ja sam njegova baka. Hajde, ljubite baka. Kako je drugačije i kako si ti drugačiji bez mame i tate? Ili se to meni samo čini? Zašto sam drugačiji? Pa zato što mi se učinilo kada smo razgovarali u vašoj kući da ti je negde sve jedno, a sada vidim da si pun emocija i da ga mnogo voliš. Ja sam u pravu, ili? Koliko se vas dvoje dugo niste videli? 3 meseca. Dobro, 3 meseca. I se on promenio za ta 3 meseca? Pa smršao je. Sam sebi je to dozvolio što je on radio. Promeniti se mogao, šanse imao, vraćala sam se. Odlazila, dolazila, sramotno nosila i sebi i porodici. Pa. Šta kažeš ti, Ratko? Nažalost što je morala ovako pred kamerama, ali... Evo, ne bih da te više mučim. Evo, izvoli. Samo bih te zamolila da pročitaš naglas i okrenut ćeš drugu stranu. Vidjet ćeš, piše mišljenje. Na osnovu dobitih rezultata iz dostavljenog uzorka zaključuje se da je osoba čiji je uzorak. Ne
Da, da. Kako je kad slušaš druge? Uzrok obeležen sa Ratko Bebelin jeste biološki otac osobe ti je uzrok. Četiri godine ja vučem to. Nisi nikad hteo da staneš na moju stranu, verovao mi nisi. Evo, izvoli. Prevarila te nikada nisam, od kad se upoznala sam. To, samo gluposti trače. Ovo je jako emotivna situacija jer ste se oboje rasplakali. Sofija, verovatno zato što ti je laknulo. Jeste. Zbog čega ti plaći? Ja ne znam kao da se umljao, čim je pristalno. Ali ima potrebe, nisi uopšte ima potrebe da sumiš. Ne imaš nijednog razloga. Evo kaže se, pretvorimo. Da li ima, da li sam ikad zakasnila s posla? A zašto mu nisam onda upisala oce? Ima zašto osta? Nisi izašao s posla da potpiš? Zašto? Ko je mene zvao? Ko je mene zvao? Ja sam te zvala, rekao si da ne smeš, ne možeš ne. Da izađeš u podne i da potpišeš. Ne. Što lažeš? Ne. Zašto lažeš? Ne lažem. Znaš li koliko te naroda sad gleda i zašto lažeš? Zašto lažeš? Dobre, ja jesi rekao prezime, ja, ime da ja dam lažem. Ja? Ja lažem uvek. Cijelu utru noću. Jesam bio kod tebe ono veče, kad si ti prala kosu. Jesi bila? Jesam bio. Jesi rekla da ne možeš da izađeš? Jesi rekao da ne možeš da izađeš da potpišeš za dete, samo to kaži. Ma dobro, ajde. Jesi rekao da mu dam ime i prezime svoje? Sam provjela cijelu trudnoć ovdje u Kiriji kod svojih. Koliko puta si me obišao trudnoć? Ja sam najgori otac. Najgori. Što je ikad bilo? Pa tako se pokazalo. Baš. Evo, dete pati. Dete pati. Ja ne. Ti sve, znači, ja ne. Bitniji su ti svi ja drugi ne. Sem svog deteta. Ja nisam patio. Ja stvarno mi je. Ja nemam više šta da razgovaram s tobom. Mi smo završili još otkad. Pa šta ti ja mogu? Ratko. Ja sa njegovima ne mogu, to i on zna, zna sve što je bilo, a rekla sam da idemo na stan i bila sam i našla stan i daleko da idemo od moje i od njegovi, on neće iz svoje kuće i tu nema života. Tamo ja nema života sa svojim detetom. A do sad je bio kopile. Ali to bilo tako? Od kad sam trudna bila, tad nije tvoje dete. Po drugima. Dobro, ja sam. Što si onda pristao na ovo ako si, ako si verala da... Ne znam, stvarno. Ne znam. Ja sam zato što ne mogu, ne mogu mu dati prezime svoje. Zato. Kako možeš da mu daš prezime svoje? Sve se to moglo rešiti. Ja sam tebi rekla. Možemo se i venčati i detetu dati prezime, ali zašto kad ti tebi nabijena u glavu sumnja? Čemu? Ti bi njemu dao prezime i dalje bi sumnjao i svi bi mi ste opet se kačili na grbaču. Znaš sam kakva je situacija. Kad god smo se zavadili, kad god smo pričali, tvoja majka se miješala. I kad god, tvoja majka, majka, majka. Ja takav život neću. Ako možemo mirno da živimo, daleko od svih, ako ne, svako svojim putem nek ide. Drugog izbora nema. Vidiš da ona i dalje ima ideju i želju o zajedničkom životu. Ona bi prešla opet preko svega. I voljela bi da budete porodici i da svi budete zajedno. Ali samo nastroje. Samo nastroje. Jesi ti spreman? Imaš ti tu? Jer imaš ti bar tu ideju? Jel bi ti to voleo ili ne bi, ili... Kako? Ne znam. Možemo se dogovoriti. Ja i ona. Šta biste se dogovorili? Koji je tvoj predlog? Ovim ću, znaš. Da me vraćaš tamo? Nikad više.
Dva puta sam bila, treći put sigurno neću. Kako bi ti to rešio? Ne znam, vidit ću. Jel bi voleo da budeš sa svojom ženom? Voleo bi što ne bi volio. Da, pa to te pitam. Ja ću vas sad malo ostaviti i idem dalek je put, vruće dana i izujedu me neki pauk pa sam sva otečena. E, hvala vam puno za ovo. Jeste hteli možda još nešto da kažete? Ništa. Jedino ono ako hoće nešto da kažem. Ja uvijek imam nešto da kažem, ali ja kao da pričam zidovima, tako da... Da, pa reci slobodno sad dok smo tu i kamera i sve. Taj njegov dogovor, od toga nema ništa. Znači, dobro. Ja i moj sin ostajemo sami, ja znam da od toga nema ništa, jer ga uče porodica, uče ga majka. Ako bismo se možda i odvojili, ako bi on pristao, to bi bili pozivi telefona, dolaženje. Znači, ne bi imala mira u tom životu. A, ja ne znam šta je on mislio, vjerojatno da nas vrati tamo nazad. Ti znaš da ja ugložene se ne vraćam, sigurno. Jel možemo mi kao ekipa, kad budemo ovde u ovom kraju opet nešto radili, da vas pozovemo da vidimo kako se stvar rešila? Možete. Ajde, ja vam želim da se reši najbolje. Pretpostavljam da ste proju spremili za nas, da se malo našali, da ne bude baš sve tako teško i tužno, ali mi idemo s ručka, možda ću samo ovako jedno parče, čisto za usput. Doviđenja, prijatno. Doviđenja. Hvala sam vam da se dokaže da je Ratko Berberina otac mog deteta. Dosta mi je već te stalne priče i laži, 4 godine već to nosim u sebi. Jako teško. Žena koja nas je pozvala, bolno se prisjećala najbolnijih trenutaka. Kad sam bila u trudnoći, znači nije bio tu kad su prvi pokreti bebe, pa ne znam. Kad su prve reči, kad je izgovarao, znači nije bio tu. Ja sam se zatvarala, maltene sama sam bila u stanu u 4 zida. To je teško, nije bio pored mene kad mi je bio najpotrebniji. I što on to ne shvata, znači trudila sam se i da opet opstanemo i da opet zbog tog deteta se borimo oba dvoje zajedno. Ali on neće, odlučio da živi sa roditeljima, kad je tako što ja mogu, ja protiv toga ne mogu. Oni mene nikada nisu prihvatili kao snaju i to dete nisu prihvatili kako treba. Nije, kod babe nije nikad trčao kao kod ove moje mame što trči. Znači uvijek je nešto odgurkivo i nikad je nije prihvatio. Nikad. Njen suprug je ostao da živi sa svojim roditeljima i zvanično nikada nije priznao dete. Nazvao me pre porođaja, pre samog porođaja i rekao da mu dam ime i prezime koje ja želim. Eto, to je to. To se ne zaboravlja, to ostaje ceo život. Ništa ne može se zaboraviti. Sve ostaje to. Počinje emisija DNK. Dobar dan. Ćao. Ćao. Šta radiš tu? Ćao. Nećeš da mi se javiš, dobar dan. Ja sam Nataša. Sofija. Vi ste nas zvali. Šta ti radiš u pesku? U pesku se igraš? Igraš? A što si stavljao pesak u usta? Nego si samo se pipao rukama? Dođi da ti teta ovde nešto vidi. Dođi ovde. Hoćeš da zineš? Da vidim taj pesak, šta si radio. Jao, što si se zamuljao, ajde. Zini. A, zini, zini. No, to je jedna bombonica. Nakon uspešnog uzimanja brisa detetu, voditeljka je sa majkom ostala sama da na miru popriča o svemu. Dete mi kopile prozivaju još dok sam trudna ostala. Znači, to traje već neke 4 godine. Ko ja to proziva? Želim, znači, najviše majka njegova. Od vašeg supruga? Da. Najviše majka. Jer vi živite sa njim? Živela sam. Razveli ste se? Razveli smo joj 3 meseca ima da sam se vratila. Što ste se razveli? Pa eto, sve kako mama kaže, znači, nema nikakvog dogovora. Kao da ne postojimo ni ja ni dete. Dođu s posla pravo kod mame. Mislim, to meni nije smetalo. Ali u svake naše priče, razgovore, svađe, već to se ona mešala. I stalno kaže prvo crno na belo, DNK, znaš i to. On je tvrdio da ste vi neverni? On nije tvrdio, nego je on pod njihovom komandom. Je li vam teško sad?
Pa jako mi je teško, da. Mi smo tu da vam pomognemo. I vi ste nas zbog toga izvarali. Baš sad me je uhvatilo, inače, baš se držala čvrsto. Polako, bit će sve u redu. 8 mjeseci sam živjela tamo, bili su nesnosni njegovi roditelji. Nisu me od prvog dana prihvatili jednostavno. I onda su oni njemu napunili glavu kako sam ja jalava, kako ne mogu da radim, ovo ono. On to meni nije pričao, ali sam ja to sama kroz redove pročitala i pitala sam ga i priznaje. E, posle toga ja sam našla stan u Gložanu, tamo gdje on živi, kuću namešteno. I rekla sam, ja više ovako ne mogu. Ja sam bila jako nervozna, trudna sam bila, nisam znala da sam trudna, jer sam redovno ciklus imala. Onda, posle njegova mama kaže kako je to, kako sam ja krila trudnoću. Ja nisam to nikad krila, pravda vam kažem, ja sam jedva čekala i on je jedva čekao da dobijemo dete. Nismo bili ni mjesec dana. Došla je njegova sestra, zet i sin njihov su došli po njega. Jednostavno je otišao, ja sam zvala mog tatu, pošto nikog tamo svog nisam imala. Tata je došao, znači u taj stan, po mene, a i zbog toga što me napadaju. Znači došli su na stan da me napadaju. Kako vas napadaju? Jednostavno sam se bojala sama. A kako vas napadaju? Pa sestra njegova je došla i kaže, ja sam došla po bratove stvari i krenula na mene da bi se ona nešto, kao da bi se tukla ili ne znam nija šta. I moj tata... A kad, u kom trenutku on odlazi iz tog stana? Oni su njega već odveli, kao zombija. Otišao je, znači ni okrenuo se nije. Nije rekao, ja idem, neću više da živim s tobom, ne volim te, doviđenja, prijatno. Ne. Vrati mi moje krpice. Ne. I ja sam pitala ga lepo pred sestrom i to zetom kad su došli i s njenim sinom. Kad su došli, kupili su te stvari po stanu njegove, garderobu. I ja pitam lepo, pa zašto mama i sestra uvijek govore o tvoje mi je? Kaže ti nešto. Šta je sada? Zašto ideš? Ja ništa ne znam. Ja odgovor nikakav nisam dobila. Oni su svi ćutali, a tata mi je rekao da ćutim i da ne budem bezobrazna. Eto. Jeste vi njega voleli? Volela ga jesam pre, ali kad sam rodila dete, onda ne. Ne, onda je ta ljubav prešla na dete i onda sam samo gledala da opstanem radi tog deteta. Ali jednostavno ne mogu sa njegovima. Ne može ni on, kako on to sve trpi, kakva je to majka kad tako dete upropaštava. Eto, šta drugo da kažem. I sad vi trudnoću bez njega, s njim, jer on zove, pita šta, kako je. Ma ne. Kad ste se porodili, što je kako? U početku je bio, video je, nalaze da sam znao i da sam trudna, radovo se, milovao me po stomaku. Posle toga nema ga, ne znam koliko, 3, 4, 5 mjeseci. Ja sam bila u kiriji i nije ni dolazio jako retko, ne znam, možda jednom. Ja sam tu sama provela, znači cijelu trudnoću sam pod stresom bila, ali zahvaljujući moje mami, ujaku, familiji, znači ja sam uspjela da to prebrodim i da rodim to dete. Preko svega sam prešla i javila sam prvo njemu. I došao je u bolnicu, na prozor ga je samo video, pošto nisu dozvoljavali ulazak. I to je sve bilo. Posle 3-4 mjeseca je posle bio, video ga. I budu, hare, hare. Ali neće ona tada, poslala na meni poruku da neće da se vraća već doma. Pa što onda mi radimo ove analize? Ona kaže da je mama govorila stalno da je mali kopile. A znaš zašto? Čekaj da ti uzmem prije. A znaš zašto? Zato što ona... Čekaj da stavim ima ovdje sa tvojim imenom. A zato što ona nije upisala malog na... Uopšte ne piše ime oca ni ništa u rodnom listu. Dobro. Dok može, može. Mrak je pao, da. Ništa. Mi sad moramo da idemo. Znaš kad smo mi krenuli? Zorom i sad je već mrak. U 7 sati sigurno. Da. I sad vidi ti koliko mi radimo. Ali sljedeći put... Da. Sljedeći put kad dođemo, da. Ti ćeš da dođeš tamo kod nje i da čitamo rezultate. Gdje kod nje? Tamo u njeno sve. U Rodičevića. Da. Ma, imaš kola. Ću. Ne, nego ja sad opet treba da pređem 600 km. Dođi, šta ti teško? Ja neću kod nje. U njihovu kuću ne. Pa u dvorište šta? Mi u dvorište njezina. A gdje hoćeš? Aj, majke. Zato što je njezina sestra isto mene izvređala. Isto. Pa možemo jedino kod ujaka, ali ne znam, ujak je
Bilo, tamo nema ni kafića, majko. Nemoj me mučiti, sedi u kola, dođi, šta ti to teško? Dobro, aj. Jesi mi obećao? Dobro. O, tu pogledaj, kaži obećao sam. Obećao sam. E, pazi sad šta si rekao. Sad, arrivederci, čao. Obećao sam. Čekaj, stani. Da stane. Hoćeš probati, stani. Ne znam, sad, mi smo ručali. Čekaj ovo da ti samo ponovim, jer ne znam da li sam se nešto zbunila. Da li sam, tu sam nešto prepakivala, samo da budem sigurna. Da ne ispadne posle, ne daj Bože, neki belaj. E, daj stara majku da se javim i oca i idemo, moramo, jer da ti ne pričam sad vozačkom. E, čekaj, skini ovo. Dobro, pa sad mi kao glumimo, dobro. Otišli smo, pa ćemo, da ćeš nam opremu. E, hoćete pop soka, nešto? Ne možemo, jako žurim. Zašto? Nemoj me maltretirati, čovjek. Aj, dobro, daj. Sad da vidim taj poklon, ću dobiti ili neću i šta li je to, sigurno nešto da se pojede. Što je meni krajnje neophodno, jer toliko se sušim, sve sam tanja i tanja. Gledam, sam najdeblja voditeljka na televiziji. Molim, da sačekamo minut. Samo minut. Ja, ali imaš neki autan, ajde, nema. Nemam. Da sačekamo. Kupio sam klincu i ona je odnjela. Odnjela? Ma da. A šta mu još kupiš? A, kome? Pa to malo. Kupio sam mu i loptu, ostala je tu. Kupila mu mama traktorčić onaj i to je ostalo tu. I... Volite mali? Kako mi ne bi volio? Ja volim decu. Sad vas imamo uvatio sve jedno. Sad moramo malo da meznemo. Ajde, aj probajte. Lakše da dođete. Ajde, ali mi stvarno žurimo. Ali evo ja ću probati. Zato što je vam, ko je pravio kobasice? Sok. Zet. Kako hoćete? Zet. Pa donesi nećemo, sva tri. Nećemo sad sve. Sva tri donesi. Ej, što je dobro, Zet napravio kobasice. A Zet je inače mesar. On... Molim vas, probajte, ugasite kamere, nema potrebe. Proces će biti nastavljen u Centru za genetiku, kao i uvek. U kratkom roku, istina će biti napisana na papir. No tome prethodi čitav niz najsavremenijih metoda koje se koriste u laboratoriji. Emisija DNK se nastavlja. Evo zvoni. Molim. Ej, čao, Nataša je. E. Evo, mi smo ispred kuće tvoje bivše supruge. Gde si ti sada? Ja sam preko puta. A, preko puta... To vidiš crnog punta. A, vidim. Sivi punto. Crni, ne sivi. Crni, ne znam, crnog ne vidim. A možda to tako pada svetlo. Ajde ti izađi, jel ima plavo sanduče ispred te kuće? Da, ima. Samo da mi rediteljka izađe iz kadra. O, evo ti da. Da, znači ima plavo sanduče? Ima plavo sanduče, da. Ajde izađi. Evo sad ću izađi. Ajde, čekam te. Eto vidite, to što ja lagano šetam, pa onda svi poprime moju emociju i lagano šetaju kroz kadar, nemojte ništa da se brinete. Evo ga čovjek koga tražimo. Znači, sad se svi povucite vamo, ja idem ispred kamera. Dobar dan! Da preskočim u haljini iz kameruna. Jel to ujak? Da. Ala ste pokosili! Svaka vam čast. Dobar dan. Dobar dan, jel on kosio čovjek? Aha. Stvarno ste pokosili lepo. Dobar dan, dobar dan! Vaše veličanstvo, molim vas. Jaoj, pa nemojte tako velike komplimente. Kažem, super ste pokosili. Čekajte da se upoznaš, ajde da me upoznaš s ujakom. Fin neki gospodin čovek. Da, jel nas puno čekaš? A? Jel nas puno čekaš? Ne, jedno 20 minuta. E, pa super. Dobar dan. Dobar dan. Evo, ovo je moj kako ste, Ljubani. Gospođo? Dobro, kako ste vi? A, ovako, staračke, poštovanje želim. Da, kako starački? Staračke. Pa dobro, vidim, dobro se držite, imate snage ako ste ovo sami kosili. E, jesam, ja sam. Pa. Da, da. Jeste mi dobro? Mi dobro, a vi? Kakva je ovo situacija sa ovim, od tu preko puta? Ništa, ja ne znam. Nemamo mi ništa, ništa. Pa jesu nešto ovako malo načuli možda? A ništa mi ne znamo o tom. A vi ih spojili i upoznali? Ja! Pa ko ih je upoznao? Pa sa, ko to zna? Ko zna? Da se nisu volili, ne bi se upoznali. Da. Da smo mi, da mi ih nagovorili, nije to tako. Vi ste ih samo ovako što kažu predstavili jedno drugom. A to je metnjak moj, on je dolazili amo k nama,
Ja sam vidio, ljubav je ljubav. Da. Ne, izvinite. Pa dobro. Pa, da. Znači, njegova majka je vaša sestra? Jeste. Pa mislite da ona njemu malo komanduje ili ne? Ne znam. Od tetke to. Sestra. Od tetke, ne rođena. Od tetke, ne. A, da, pa ja dobro. Ja nemam. Moji su poklani. Ajoj. Za vreme drugog svjetskog rata. Kad su bili ovi Nemci? Za vreme drugog svjetskog rata? Da. 43. Joj, dobro, nećemo taj rat. Nećemo, samo lepe teme. Da, idemo da vidimo sad čije je dete. Šta mislite, čije je dete? Ništa ne znam. Ja mislim tajno, kad uvek nosi kapu što tata kupio, ne skida. Nešto tu ima. Aj, sad ćemo vidjeti. Aj, prijatno. Jesi ti dogovorila s njom da ona bude sama kući? Da. Sve ovako. Ona je njega nagovorila da idu na stan. Možda je htjela budu sami, idu goli po kući, maskiraju se nešto, crtaju, otkud znam ko šta voli. Dobro, da, svako ima svoje. Pa li bilo to? Svako ima svoje, da. Pa jeste išli goli u tom stanu? Nismo išli goli. Ma to je ruše nabijala. Gdje su oni otišli? Niko nju nije vređa za to. Pa ona kaže, vi rekli kopile, on kaže, on samo sluša mamu, mama mu napunila glavu. Strašno kad to rovi. Pa neka reče. Mama samo puni glavu. Ne znam zašto. A sestra? Ima i sestra, kaže. Ima sestra, ali sestra s njom ne komunicira. Kaže da je sestra isto vikala na nju. Da, kad joj je rekla da je kordunaška kurva. Kordunaška kurva, šta to znači? I da se vrati otkud je došla. I to ona ima i dan danas. A šta znači kordunaška kurva? Zato što smo mi iz Korduna. Aha, to nisu neke specijalne kurve. Kordun, Banija, Lika. A ne, ja sam mislila kao, na primjer, moldavska kurva, pa se tačno zna koji tip amsterdamska. Mi smo sa Korduna i onda je ona to... Pa dobro, možda... A što je to rekla? Pa možda je u afektu rekla da šta ja znam. Možda je bila ljuta i šta. Voditeljka je pažljivo slušala razloge zbog kojih je došlo do razilaženja, čak je i Ratkov otac odlučio da kaže koju reč. A šta vi mislite, je li to vaš unuk ili nije? Ne znam. Ja nisam držao sve reč. Pa dobro, znam, to se ovako narodski kaže, ali osjećaj unutrašnji kakav vam? Ne znam. Šta biste voleli? Uglavnom smo se isplakali. I dan dana. Pa mislite da može to da se popravi? Ne može. Ne može. Ona je, kako bi rekao, letla mene tu uči. Šutnula me tu u prsi. Šutnula vas? Da, pa tu me udarila šakom. Zbog čega? Ne znam ja. Pa ste nešto rekli? Otišla je na altar kopati. Leža sam tamo na nekom kauču i onak meni. Nis trebao to da spominješ. Ma dajte ljudi, pa će mi neko ispričati šta se tu dešavalo. Nemojte mahati samo rukom da čujemo šta je bilo. Ona ujutro ide na atar, ostavi nam maloga. A nije dala da se zbližimo s malim. Čim dođe kući, odmah ga u sobu i sobu postavi. On ne zna od mene, na primjer, ni od njega ništa. A što vam ne da to? Ne znam ja. Ne znam. Evo, njemu je poruku poslao da ona želi da sad nas troje patimo. Kao da su oni krivi što... Da. A niko joj riječ nije rekla. Evo, da ću ti ja... Ja sam iz tu stajao, kad je ona tovarila stvari. Čuo sam od tijela. I on je pomagao. Ona je toliko agresivna kad se naljuti. I da mene samo neko me gurne, pašću, polomću se, toliki šećer imam, kud sam ja pristala. Da, ne daj Bože da se povredite. Onda bolje da čutim. Da. I tako i otišao. Dobro. Sad vas dvoje polako, lepo u kuću, a ja ću malo da ostanem s njim. Nema problema. Znate, vi pratite ove naše emisije, znate kako mi to... Pa da. Javit ću vam se ja kad krenemo. Ajde. Ide probar slanina. Nemojte ništa vi da se sekirate. Sedi ti tu. Ajde. Kaže, neki poklon ću da dobijem. Pa, ali vidite što ću. Što volim poklone. Dobite. Da, ja obožavam da dobijem poklon. Male neki poklončići. Ne mora to da bude ništa skupo. Ja se obradujem kao dete. Jesi ti tvojoj ženi poklonio poklon?
sad mi reci. Pa i nisam baš. Što? Pa šta ja znam, ja sam... Ne znam kako da ti objasnim. Radim samo tako i... Kako da ti kažem? Radio sam kod od 5 do 5. Dođem kući umoran da izvineš ko pas. I šta da radim? Ništa, seks. Ona mora da nađe drugog. Pa dobro, to je bilo, ali... Pa kako tako umoran? Pa, može se i tad. Da, pa dobro, može, nego možda rekao da nije to razlog. Znaš, muškarac bude umoran, ne kupuje poklone, ovo ono, ženi odmah pukne film i mora da nađe ljubavnika. Znam. Lepo mi ispričaj. Što ste, su se mešali mama i tata? Pa jesu malo. Trpali se. A šta će, stari ljudi su. Da. Šta možeš? Živiš u njihove kući. Šta možeš? Pa što, a tamo kad si otišao na kiriju, što nisi bio u njihove kad si otišao na kiriju? A, zato što sam bio, izviniš, lud. Što? Što si otišao? Ma, ne što sam otišao, nego... Išli smo tamo, bili smo tih par... Koliko? Nismo bili ni mjesec dana tamo. Da. Onda sam se ja razbolio, otišao odande, ona se pokupila, zvala svog tatu, otišla odatle. A rekla da ti nisi se vratio? Pa nisam se vratio, da. A što si nisi vratio? Pa šta ja znam? Ne znam ni ja. Sad ne znaš niti šta da mi odgovoriš. Ma ne, nego ne znam šta da mislim. Ja ne znam ko mi tu šta, znaš, ne znam kome da verujem. Uh-huh. Ja najviše volim da budem neutralna. Uh-huh. Ali sad ja ne mogu da budem neutralna kad ja ne znam tu šta je istina. Ja mislim da su se ipak oni malo trpali. Jel da? Ja dobro, ali... Samo da ide u javnost. A što? Ali ti nisi voleo da budeš sa svojom ženom i detetom i da kažeš... Sve, ma vol... Znaš ti koliko ja volim, na primjer, moje roditelje? Sve, ali dobro, ne, sve okay. Ne, svako voli svoje roditelje. Da. Ali vidiš ovo, one su matori, oni su bolesni. A njezini su, ja mislim da su još dobro stojeći. Uh-huh. Znaš. I ona više voli njezine nego moje. Pa to je valjda normalno. Pa dobro, normalno jest. Ali, na primjer, da se zbliži, zašto se nije zbližila s njima? Pa nisu ona udala za njih pre nego za tebe. Pa dobro, znam. Mogla imat sve, onda, da im se vuklo u kožu. A, misliš, kao, da se malo ušlita, znam ja, neki to rade, pa sve dobiju. Da, to ti kažem. Misliš da je to u životu recept? Pa, sad, da li je, nije, ne znam. A šta misliš da ju ja kažem? Jer ja znam te primere, ti si u pravu, to ništa nisi izmislio. Ja njoj da kažem, nek proguta knedlu, nek se spriži s njima i da imate sve. Neko krene da cepa ove bromaze pane. Ne znam sad kako će ova da reaguje. Nek dele te bromaze pane. Nek piju svi, nek se... A? Da. Dobro. Ajde. Nemoj sad, molim te, ta pitanja, jesi ti prijatno u zdravlje. Ajde, želim vam sve najbolje, lepo zdravlje, puno sreće. Hoćemo kolima? Ne. A, nećemo. Ne znam. Ajde ti uzmi. A, to ti za malog. Lepo. Ajde, fino si se setio. Prijatno, doviđenja. Ozbiljno. Da. Znaš kako, ja se, to sad kao, znaš, jesi ti dogovorila, jesi ti ovo videla, jesi ono. Ja se onda malo uplašim, jer kad me tako pitaju jesi ti sa ovima, ja odmah mislim sad će neki kuršus da izbije, napašće me. Znaš šta nam se dešava, dobro, svašta. Gledam često ove. Te tvoje emisije. Da, moraš da ne propuštaš, a ne često. Pa kako? Kako, nekad kada radim noćno, onda ne mogu da gledam. Pa dobro, onda reprizu možeš. A kad je repriza? Pa dobro, to sad sve zavisi koji je termin kad... možda budeš umoran pa spavaš. Tamo smo, jel da? Da, a kaži mi, kako se osjećaš? Po dobro, što? Pa imaš malo tremu? Nemam, što? Nikakvu? Ne. Pa što misliš, šta je u koverti? Pa vidit ćemo. Šta je? Nemaš tremu? Nemam, što? Dobro, ajde. Ajde, hoći ti prvi. Što ja, da idem? Pa nemoj ja. A? Ja, ko će? Pa bolje ti. Ipak si ti tu, da kažem, ja domaći. Da. Ja domaći? Da. Pa više nego ja. Ajde. Oni će... Da li ona kući? Ja mislim da jeste. A? Da. Jeste li? Ja mislim da jeste.
Dobar dan. Dobar dan. Hoćemo napolje? Nećemo. Ajde. Nekako ćemo se skupiti. Pa ne znam, zbog svetla. A i sin spava. Spava? A nema niko da pazi. Da, ne, dogovorili smo se da on ne bude tu, eto. Vi ste tako hteli. Da. Neka bude tu. Neka bude. Hoćete svi pozdraviti? Ajde, ajde pa ti, no niči ja prva. To tvoja bivša žena, nije moja. Pa moramo se izuvamo. Bila si izuvam, poštovanje. Pa ja ne mogu zbog, ne mogu. Ko je to? Hoćeš da dođeš ovde da sedneš s nama? Ja hoćeš ili se stidiš? Hoćeš da sediš ovde kod mene u foteljici? Neće on odmah, poslaće kad se malo razbudi, ali neće biti kenkav, nadam se. Evo ga. Kako se osjećaš? Evo ti. Nije ga video dugo, pa stidi se. Ali to baka. Yes. Bako, hoćete da uzmete sad malo hoću, dete? Hoću, da tu sam i došla. Dobar dan, uđite slobodno. Ja sam njegova baka. Hajde, ljubite baka. Kako je drugačije i kako si ti drugačiji bez mame i tate? Što? Ili se to meni samo čini? Zašto sam drugačiji? Pa zato što mi se učinilo kada smo razgovarali u vašoj kući da ti je negde sve jedno, a sada vidim da si pun emocija i da ga mnogo voliš. Ja sam u pravu, ili? Koliko se vas dvoje dugo niste videli? 3 meseca. Da, 3 meseca. I se on promenio za ta 3 meseca? Pa smršao je. Sam sebi je to dozvolio što da ne radi. Promeniti se mogao, šanse imao, vraćala sam se. Odlazila, dolazila, sramotu nanosila i sebi i porodici. Pa. Šta kažeš ti, Ratko? Nažalost što je morala ovako pred kamerama, ali... Evo, ne bih da te više muče. Evo, izvoli. Samo bih te zamolila da pročitaš naglas i okrenut ćeš drugu stranu. Vidjet ćeš, piše mišljenje. Na osnovu dobitih rezultata iz dostavljenog uzorka zaključuje se da je osoba čiji je uzorak. Da, da. Tako je kad slušaš druge. Uzrok obeležen sa Ratko Bebelin jeste biološki otac osobe čiji je uzrok obeležen. Četiri godine ja vučem to. Nisi nikad hteo da staneš na moju stranu, veruj mi, nisi. Evo, izvoli. Prevarila te nikada nisam, od kad se upoznala sam.
to. Samo gluposti, trače. Ovo je jako emotivna situacija jer ste se oboje rasplakali. Sofija, verovatno zato što ti je laknulo. Zbog čega ti plaći? Posle ne znam. I kako se pomirite s njim i odete ponovo da živite? Molio me, došao je, molio me na kolenima da se vratim, da će sve biti okej, da su se promenuli roditelji, da su se svi promenuli, samo da budemo zajedno. I ja dugo nisam htjela da pristanem. I na kraju razmislim, pa ajde, možda će biti i bolje. Ajde, što ćemo se odvojiti, imat ćemo posebnu kuhinju, sobu. Možda će sve biti drugačije. Ali uvijek mi pomislim u glavi, Bog dlaku menja, ali čud nikako, znači tu nema. Ja sam se vratila, ali to je sve gore i gore bilo. U sve se mama mešala. U sve, u svaki naš razgovor, raspravu. Ali prvo, dete da mi vređa. Dete je njegovo 100%. I to hoću da dokažem, da se zna, jer mi je dosta ove nedoumice već 4 godine. Sad me baš interesuje kakvi su ti ljudi i šta će mi tamo kazati i kako će me dočekati. Vjerovatno da će pasti koja laž. Ja sam ovdje sve istinu govorila. Malo sam pogubljena, ne bukvalno, nego zato što zbog nervoze, ne znam. Baš sam nervozna bila kad ste došli. Dok niste došli, bilo mi je okej, ali kad ste došli... Dobro, pa nemoj, sad je sve u redu. Pa tako? Jesam vam sve pitala? Jesam. Jeste. Da, idem sad tamo. I za par dana ćemo doći da donesemo te rezultate. A kako, da li bi i on došao? Vjerovatno bi. Došao bi? Da. Ovdje da ga pitam? Pa ako je vama lakše tako, pa pitajte ga slobodno. Jeste, pa da. Pitaću. Ima on auto i došao bi on sigurno. Samo ja ne bi da to bude ovdje. Dobro. Zbog malog. Dobro. Jer kad bi video malog, mali bi patio. Meni to ne vredi ništa. Da, da. Šta sam uradila? Ekipa DNK uputila se prema drugoj strani koja je pristala na snimanje i utvrđivanje očinstva. Dobar dan. Ja kod vas. A vi stali tu da me sačekate. Kapiju širom otvorili? Da. Dobar dan. Dobar, ja sam Nataša. Jes, Milja. Da, vi ste njegova majka. Jes. Dobar dan. Dan. E, drago mi je. Ajde, uđemo. Ajde. Da. A vi imate tremu? Malo, da, ali nije strašno. Ja sam pokrao 2 bromazepana. 2? I kako vas odradilo? Je li vam sad onako fino? Teško je i žalosno. Ne od bromazepama? A lakše mi je, da. Malo me... Ali praktikujete imam, to ili... Moram. Jer imam pritiska. Šećer. Pritisak i anginu pectoris. Ja, sve vas našlo. I još i sad ovo. Ovo što smo mi došli? Ne, radi vas, izvinite. Vama svaka čast. Ali ovoga života sad. Ali što smo mi došli? Da ja prvo vas pitam. Pa došli ste da vidimo da li je to ono naš ili nije. Pa šta vi mislite? Ne znam, neću da dušu grešim. Ja bi volila, bila bi najsretnija da bude naš. A vi, to bi ali bila moja najveća želja. Pa ali sumnjate da je njegovo dete? Ne znam, bila mi je sumljiva zato što nikad nije dozvolila da ostanem s njim sama, ni da mu ja nešto dam da jede, niti i kod njega kad ostane na par minuta i slučajno da se dogodi da on zaplače, ona je odmah tu. Pa ja mislim da otac ne može djetetu s čista mira nešto napraviti. Pametan je. Nije bedas, nije pijanac. Dobro, puši i ona. Ali, kako se ponašala, nemam pojma. Pa kako se ponašala? Čudno. Kakav je bio njihov brak, to kad su se upoznali i to kad su, da kažem, pa se smuvali? Pa nisu se oni dugo ovoga viđali, 2-3 puta samo je ona došla. Najprije ošla, udala se u Bečej, tamo je bila 6 mjeseci. Nije išlo i ona se vratila i predamislila sad da dođe za nju. I kad je došla za... Mislim, ja bih puno imala toga pričati. Pa, ali... dajte, recite. Nismo mi ovoliki put po ovoj vrućini prevalili. Znam, ali... Znate li koliko je bilo toplo danas? Znam. Znam, 38 stepeni. Pa pričali smo mi kako vi prolazite. Pa, ko bosi po trnju. Ja ni ne znam kako vi možete izdržati to. I sad dođemo i vi ništa.
Grozno je to, ne daj Bože nikome. A šta, kako je to snaja? Ne znam, nija. Nezahvalna, evo da ti pravo kažem, nezahvalna. Da. Na svu moju dobrotu, na sve moje, ona se ponašala grozno i prema meni i prema Draganu. Vaše muž? Da. A prema njemu da i ne pričam. Kakva je bila prema tebi kad ste se upoznali i to sve? Po što znam, bila je dobra. Dobra? Na početku. Poslije je bilo svega i svašta. Šta je bilo? Pa, nije htjela da radi. Radila je u čokoladari ovdje, radila je, ja ni ne znam koliko da je radila. 20 dana. Ma ne to gdje ona radila, nije to sad važno. Nego kad ste se vi smuli, jesu ona tebi ovako svidjela kako izgleda i to? Kako je riba? Pa bilo je dobro na početku. I jeste se zaljubili? Pa jesmo. I šta se onda dešava? Vi dođete živite ovdje u ovu kuću? Da, u ovu kuću. I onda smo se posvađali. Oko čega? Šta ja znam, svega. Da, smeta i mama i tata. To. Ja ne znam zašto tako to. Zbog čega? Zbog čega snaje ne vole ove svekrve? Ja moju svekrvu obožavam. Ona je car neviđeni. Ja ona znam, nit dođe ja bez zašto. Pitanja, nit pita šta sam ko... Ne smijem, samo ovako, jel mogu da peglam? Pita, jel može? Da. Sve pita, ništa se ne trpa, ništa. I to je, to je dobro. Neverovatna to je žena. Dobro. Majke, to samo dobro. Pita šta sme da pomogne. Ona mene pita da li sme da mi prostre veš. Mm. Ja kažem, Natski, smete. Ona kaže, dobro, i prostre. Ako ja kažem, ne dirajte, ona neće. Pa normalno. Pa dobro, ako imate, na primjer, ako imate zajednički jezik, da, u porodici, da, to ja je super. Da, ja nju isto pitam ako treba nešto. A ne ovako. Da se skuva, ja idem, ovako, radim, ja DNK, onako, da. Sve. Svašta. A ona, na primjer, sad, vaša znaja, ona nama kaže, vi se mešali sve, trpate se. Ne. Bez pitanja. Ne. Niste se mešali. Ne. Ne. Meni kad je bilo teško, ja sam zašutila i ja sam mučala. Ona je otišla, mučala sam, nisam joj odgovarala, nikad ne. I samo jednom prilikom... A što su se oni prvi put posvađali, njih dvoje? Posvađali su...